Izvinjavam se svima zbog neaktivnosti na kanalu iz razloga što je prosto očigledno da je letnje vrijeme i trudim se da ga iskoristim maksimalno, da budem vani. Skoro će mjesec dana od kako nisam izbacio klip, pa hajde da se oglasim da se vidi čisto da mi puls i dalje pokazuje znake života. Nikako ne planiram da odustajem, ali jednostavno je teško sedeti za računarom, a znaš da će ovo leto brzo da prođe, ali opet nekako se ne možeš razdvojiti od njega, pa mi također dosta vremena oduzima nova parodija koja me je tek u početnoj fazi animiranja, a plus sam sebi zacrtao cilj da će biti bolje nacrtano od prošle. Mada mislim da su fazoni i sama priča temelj svake komedije u odnosu na same dodatne efekte. I ubaciš malo golotinje čisto da dobiješ na gledanosti. Kada smo već kod komedije, verovatno ću izbaciti neku parodiju čim se vratim sa mora, a možda i pre. Dosta sam za ovo vreme hibernacije pogledao i dobrih animea, pa će na mom kanalu biti malčice promenjen kontent. Ali samo na kratko, kao predlog kvalitetnih animea, ništa više. Čak imam i mali scenario za svoj neki strip i toga će biti na mom kanalu, samo je pitanje vremena jer nemam prihoda od ovoga što radim. A dobro, imam barem za čips i to ne običan, nego sa ukusima. Aha, neki kupuju vile od YouTube-a, a ja čips sa raznolikim aromama. Šta u stvari hoću da kažem? Da mi je ovo posao, bilo bi klipova svakog dana. Ovo je samo hobi kome jedva ugrabim vreme, pogotovo sada kada traje dan kao večnost, a obaveze samo padaju kao lišće u septembru. Uhal sam ga uporedio. Dobro, dosta sam se izlupao u ovoj kratkoj minutaži, pa se viđam u nekom od sljedećih klipova. A možete i ponovo da gledate moje stare klipove. Ili klipove nekih drugih YouTubera sa anime kontentom. Toliko od mene, hvala na razumevanju, pozdrav! E, brate, pa nisi rekao kad će novi serija Zmajeve kugle?